Nikad više nemojte da me zovete, zovite ove izdajnike na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Ajte, molim vas, preterali ste sad, stvarno. Doviđenja, bre. Što se tiče mog gostovanja u Pinku, otišao sam, prihvatio, kao što rekoh, poziv, sve je bilo najnormalnije, prošao je jedan krug tog intervjua, nije bilo nikakvih problema, bilo mi je malo čudno, samo što je gospodin Sarapa pre početka emisije pokazivao neku nervozu koju nisam video kod njegove koleginice, ali s obzirom na iskustvo koje ja imam, pretpostavio sam da će biti vruća emisija. Drecun kasni dosta neuobičajeno za tu televiziju, odnosno za takve emisije. Konsultuje se bukvalno pred svima nama dok nas kamere snimaju s nekim ljudima i ulazi sa maskom, što inače nije imao običaj da radi. Ako može to neko da mi objasni, da treba verovati albanskom tužilaštvu za ratne zločine u Hagu i ne verovati tužilaštvu za ratne zločine u Beogradu, ja ću da prihvatim bilo koju teoriju. Ja sam kritikovao to srpsko tužilaštvo, ali paralelno sa tom kritikom ja nikad nisam priznavao ni albansko ni haško, što se mene tiče. A gospodin Milovan Drecun u bezbroj emisija veliča albansko tužilaštvo u Hagu, a pljuje na ovo naše. Moj komentar je bio samo da mi neko objasni da je normalno da čovek može da priznaje tuđe tužilaštvo, a da pljuje na svoje. Ako me ubedi u ispravnost toga, ja ću prihvatiti svaki komentar. To je bila najteža rečenica koju sam ja izgovorio. Da bi on posle toga, kao svaki uličar, izgovorio rečenicu koja se ne izgovara danas, verujte mi, ni na jednoj beogradskoj pijaci, ni na jednom beogradskom autobuskom stajalištu. Tom prilikom je uvredio sve one koje ja zastupam, a ja kao predsednik srpskih veterana i dobrovoljaca Kosova i Metohije zastupam mnoge kojih više nema. Njih radi, njima u čast, ja sam morao da pokažem i u onoj jazbini da imam snage da se izborim za njihovu dušu sa onima koji su na njihove duše zaboravili. Ostavite ove budalaštine. Kome ste rekli mi budalaštine? Da vam odgovorim. Drecun je običan, Drecun je, da vam kažem, Drecun je obmanjuje srpski narod i danas na prostoru Kosova. Drecun će da kaže onima što su ga vadili iz rova lažovima, da su bleferi. Drecun može onima sa kojima je on ratovao, a metka nije opalio, dezinformiše javnost. Ne može Drecun sa mnom tako da razgovara. Mali je on, ne možemo na tom nivou da razgovaramo. Vi ste trebali da me zovete ljude koji lažu i danas Srbe na prostoru Kosova. Nije vama rečeno ništa. Ko nije? Ne može jedan miš koji metka nije opalio ovde sa mnom da raspravlja na taj način. Ali nije vama rečeno budalaštine uopšte. Kako nije? Kako nije? Posle moje rečenice on izgovara pustite ove budalaštine. To će. Ne. Prvo ne dovodi, nisam ja Drecun da me neko dovodi. Ajde da malo, mislim da ste se samo... Ne može Drecun tako. Drecun laže Srbe na prostoru Kosova i Metohije. Nikad više nemojte da me zovete, zovite ove izdajnike na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Ajte, molim vas, preterali ste sad, stvarno. Doviđenja, bre. Tačno moramo da govorimo. Rekao sam, vi zovete, obraćajući se Sarapi. Rekao sam, vi ovde mene više nemojte zvati nikada. Neću da dođem. Vi treba da zovete one koje inače zovete, a koji sa ove televizije lažu Srbe na prostoru Kosova i Metohije i danas. A među njima je i Aleksandar Vučić, izdajnik Aleksandar Vučić. To sam rekao i stojim iza toga, jer više verujem jednom Kosti Čavoškom, više verujem jednom Dejanu Miroviću i više verujem mojim očima nego Vučićevoj želji i Vučićevim čaušima. Doviđenja, bre.